I posimo ljudi, dobrodošli u novi klip na mom kanalu. Danas ćemo raditi izazov, pokušaj se ne da se da se ne zapjevaš. Znači vidite dole piše ako zapjevaš ili zaplešaš, gubiš. Znači ja ću probati ni da se ne zapjevam, ni da se zaplešem. Idemo! Znači, jako su zarazne ove pesme. I ja samo što nisam zapjevao. Znači, ljudi, ovdje je kraj i ako vam svidio ovaj klip, lajkajte, šerujte,
subscribeajte se na kanal. Znači, bit će i drugi dio, znači engleske pesme će izaći će sa 2 ili 3 dana, možda i sa 1. I ljudi, to bi bilo to što tiče ovog klipa. Ako vam se da, like, share i subscribe. A mi se vidimo u narednom klipu. Do tada, po!